Ministar kaže na televiziji kako prosvetni radnici hoće istu platu kao doktori, a studije doktorske za lekare traju duže itd. I to nije tačno. Ono što traži sindikat, odnosno sindikati, je da se prebacimo u devetu platnu grupu, ali ona ima više platnih razreda. Pa ćemo mi, kad pođemo u penziju, biti otprilike kao lekar početnik. Razumete li? Lekari zaista duže studiraju, imaju specijalizaciju itd. Ali on će imati posle još nekoliko platnih razreda, pa će stići možda i do 100.000, a mi ćemo pred penziju stići do 65.000. Jer lekari imaju mogućnost da budu šefovi odeljenja. Razumete, takva je struktura posla i sistematizacija, zatim rad po smenama, dežurstva subotom i nedeljom itd. Što je sve u redu i treba da se plati. Ali nije u redu da se prosvetnim radnicima ne plaćaju subote i nedelje kad rade. Pa kad su takmičenja, pripreme za školu, pa rade učitelji, rade nastavnici, rade subotom, pedagog, psiholog, direktor na kraju krajeva, pomoćnik, rade. Ne plaća im se ni jedan dinar nikome. To nije u redu. E, za to se mi borimo. Prema tome, to kad kažemo da su prosvetni radnici skratili časove na 30 minuta, to je ono što se vidi. A u suštini trebalo bi svi zaposleni da skrate za 30% tog dana radno vreme i da daju svoj doprinos borbi. Naprimer, protest koji je bio u prošli petak u Beogradu, bio je dobro organizovan, bilo je dosta i ljudi i tako dalje. Ali, evo da vam kažem sad jednu stvar. Sekretari su prethodna 24 časa bombardovani mailovima za razne tabele pod naznakom hitno, odmah. Da bi se ispostavilo da posle kad pogledate ništa, to niti je hitno, niti mora odmah, a mnoge su na kraju rekli da nisu ni potrebne, nisu ni važne. Ali su ljudi bili zauzeti dva dana da nisu mogli glavu da dignu, a samo 1700 sekretara koji su direktno ugroženi da je došlo u Beograd, to je bio veliki doprinos protestu. Ali eto vidite, jedna caka kako se to može da se spreči. Zato apelujem na sve zaposlene u prosveti da uzmu učešća u nastavku protesta. Nastavak protesta je idućeg utorka, znači da se ne bi skraćivali časove u isti dan zbog dece i nastavnika. Sindikati su doneli odluku da iduće nedelje to bude utorak. Ove nedelje je bio ponedeljak, sva četiri sindikata su se potpisala, predstavnici, znači to je jedinstvena akcija svih zaposlenih prosvetnih radnika osnovnih i srednjih škola Srbije. Pazite, i drugima nije mnogo bolje, jer sindikati su se borili prosvetni da svi u javnom sektoru bude, pa onda ne može javni sektor, javna preuzeća su izdvojena, pa onda izdvojena policija, izdvojena vojska, ostalo je zdravstvo, ostala je prosveta, kultura, znači to je. Prema tome, trebalo bi svi da uzmu učešća, a naravno pre svega zaposleni u školama. Još je početak i to nije toliko ništa, nije nikakav specijalan gubitak. Pazite, ako se to brže reši, to su 2-3 skraćena časa u toku septembra meseca, tako da neće to uticati mnogo. Drugo, želeo bih da pozovem sve zaposlene u prosveti da uzmu učešće, jer nemamo mnogo vremena. Pazite, zbog tih odnosa sa MMF-om i pritisaka koje oni vrše na našu vlast, na našu vladu, ona mora da reši ovaj problem do kraja septembra. Znači, do kraja septembra oni će doneti uredbu. Jer ako bi išlo na zakon, pa išlo u Skupštinu, tu bi bilo i mnogo amandmana i ovih i onih, razumete li, i to bi se oteglo. Zato će vlast je najavila da će to da reši putem uredbe. I to je do kraja septembra. Prema tome, imamo samo 4 dana na raspolaganju za proteste. Ponedeljak, utorak, sreda i četvrtak. I ja se nadam da će biti to masovno, da bi vlast ipak shvatila ozbiljno ovaj naš protest.